Dragi moji prijatelji, dobar dan. Evo mene sad ovako sama. Što bi rekli, baš sama. Sama i usamljena. Nisam usamljena, ja se uvijek malo šalim da bi ovaj težak život ili ovo stanje u kom se mi nalazimo, da bi mogli lakše da podnesemo. Ja sam se danas uključila da malo pričamo o događajima koji se dešavaju u Srbiji, po porodilištima i bolnicama Srbije. Videli ste da smo imali nekih burnih dana i burnih događaja povodom smrti bebe Elene na porođaju. Ili, drugče rečeno, ubistva. Znači, ja ću danas pokušati da to sve povežem, jer otmica beba, kupljena diploma, dobijena diploma, nestručno lečenje, nestručni doktor, ubistvo, akušersko nasilje, ilegalni abortusi. Sve je to jedna te ista tema, to se skoro ne može ni razdvojiti. Ne možemo mi pričati o otmici beba, a da zanemarimo kakvi su to ljudi koji su otimali našu decu. Odnosno, kakav je mentalni sklop lekara, ginekologa, pedijatra i onih ostalih koji su u nizu porodilišta tamo gde treba da se rađaju i odgajaju deca. Ovih dana je uzdrmalo Srbiju vest da je iz Šida jedna mlada žena se porodila u Sremskoj Mitrovici, u stvari došla je da se porodi i njoj je zgnječena beba prilikom intervencije doktora Marka Maksimovića, koji je nažalost iz Rume. Markov otac je isto ginekolog, radio je na istom mestu, tako ga je on nasledio, jer Srbija jeste monarhija, ali ne Karađorđevića i Obrenovića, nego naše lične, kako ko već u kom domenu ima svoje linije. Znači, otac mu je bio na profesor fakulteta medicinskog, ginekolog, akušer i tako dalje. I po defoltu, odnosno papirnati otac, po defoltu on postaje takođe ginekolog. Kakav je on bio ginekolog, o tome svedoče majke koje su prošle i proći će i svedočiće. Ovo je neki početak otvaranja ili početak progovaranja žena onome što su one preživele. Ja sad pričam o Sremskoj Mitrovici, sutra će neko pričati o nekom drugom porodilištu. Znači, eto, zašto Mitrovica? Zato što sam se tu i ja porodila, zato što je tu meni oteto dete i zato što ja godinama govorim da se u tom porodilištu nije promenulo ništa od onda kad smo se mi porađali sa 70 godina ja imam i kad se porađaju ove mlade žene sad. Tu treba mnoge stvari promenuti, ja ću dati predlog šta bi se trebalo promenuti, kako bi se moglo to napraviti da valja, pošto je naš predsjednik primio majku Maricu koja je ubijena beba na porođaju. Rekao je par fraza, od kojih je jedna, pa mladi ste, bit će još dece. To, ja ne znam odakle ispadaju te iste rečenice, da li to njima neko kaže, ili njima zaista iz njihovih glava izlaze te iste rečenice. Može majka da ima petoro dece, kao što kažu. Imaš pet prstiju, odredi koji ćeš da ti odsečem, a da ne boli. Svako dete se voli, svaki prst boli bez obzira na broj. Znači, može ona imati još dece, ali ovo neće preboleti nikada. Sad, kako će se to zataškati, kako će se oni izvući iz ove halabuke koja se desila, jer se u halabuci uvek otkriva, znači bude tu verovatno i nešto što nije, ali otkriva se većina onoga narod progovara. I narod je počeo da progovara, ja verujem da ga neće niko zaustaviti. Kako će to proći kroz pravosuđe, pa imali ste primer, pogledajte moj prethodni video sa 5 kila papira, kako je čovjek prošao nikako. Des bio nigde, šta sradio, ništa, 6 godina vodi sud i opet je na početku. To se zove Srbija. Ja ću ipak, bez obzira na svu ogorčenost koju imam u sebi, pokušati da vam predočim kako je sad stanje u porodilištima i kako treba da bude. Možda će me neko preslušati, možda će ovo nekom i pomoći, možda će neko ko se u to
razume to prevesti na nešto stručnije, ili će država i vlast koja može ovo da upotrebi iskoristiti ako budu hteli, ako ne, ja sam moje uradila. Znači, pogledajte što imam lepu šolju. Šolja je sa likom ovde, znači to su naše šolje iz koje mi koristimo. Pa ću ja krenuti redom. Kaže ovako, posle ovog izlaženja u javnost majke Marice, javile su se i druge žene i po hitnom postupku direktor bolnice, naš opet Rumljan ili drugčije rečeno kućni prijatelj od doktora o kome je reč, je doneo odluku da otac prisustuje, da otac može da prisustuje porođaju. Verovatno na nagovor ministarke zdravka ili zdravlja ili nekog. Znači, trebalo je nešto da se desi, zašto u Mitrovici da otac prisustuje porođaju, zašto ne i u Nišu i u Leskovcu i u Subotici, zašto samo u Sremskoj Mitrovici. Zašto to nije odluka za celu Srbiju i zašto otac, zašto ne svakog koga majka odabere. Odnosno, možda nema muž. Imate vi slučajeva gde je muž i poginuo i stradao, ostala trudna žena, neko mora o njoj da pomogne u životu, da podigne to dete. Ali ima jedan tu događaj, jedna začkoljica koja kaže ovako, da taj koji dolazi u pratnji majke, recimo da je muž, mora imati sveže urađen bris nosa i grla ne stariji od 10 dana. Znači, preporuka, ako imate trudnicu u kući, posle 6. meseca već treba da imate svež na 10 dana bris nosa i grla, kad istekne 9, trčite pod ruke. Zašto se ja malo isprdam ovome, ovo bi rekli kod mene istina, što sam ja kinula. Zato što ako živiš, recimo, u nekom selu, gde nema laboratorije i gde nema porodilišta. Živiš u selu, evo pošto je Sremska Mitrovica u pitanju, ja kažem živiš u nekom selu tamo kod Šida i recimo Jemena, kod Šida. I sad ideš, treba ti, Boga mi, bato, dobro vreme da stigneš, ako je žena dobila bolove ili nešto, juri za Mitrovicu, ali ti nemaš nalaz za bris i nos i grlo, ti ne možeš da uđeš kao muž. Ti moraš nju da odvezeš, pa da je ostaviš, pa da ideš da trčiš, da vadiš bris i ovo ono, ali ako ne budu rezultati gotovi taj dan, nego sutra dan, dotle se tri puta žena može poroditi. A uglavnom je najvažnije da ti budeš s njom od momenta njenog ulaska. Znači, nekad ona legne na 100 sutra u 9 ili večeras u 6. Nego da budeš s njom sve vreme dok ona ima bolove, dok ona ima trudove, dok se njoj daju inekcije, da budeš tu i da treniraš strogoću i da paziš na svoju ženu. Ali kako kad nemaš taj nalaz? Znači, to će biti, verovatno u Beogradu su tako u nekim klinikama rekli može, ali uplatit nekih, mislim, oko 500 evra da je bilo prisutno. Znači, oni uvek daju da može, ali i to ali, znači ne može. Da li će se majke izboriti za ovo, da se ovo prevaziđe, ili ćemo kupovati te neke lažne brisi ili korona nalaze koji će brzo prolaziti, vidjet ćemo. Ja se neću porađati, ali pričam o ovim mladim ženama koje će ići. Znači, glupost. Drugo, ne radi se tu samo o porođaju. Šta ćemo posle porođaja? Moje dete je ukradeno 36. sat od rođenja. Zašto celo vreme dok sam ja tamo, dok je ona tamo, dok je žena tamo, zašto celo vreme ne može nju neko da obilazi, posećuje, pa Bože, prosti stražari. Znači da se smenjuju mama i tata i strina i ujna i muž i sestra i brat i tako dalje. Zašto se zatvaraju? Znači, ajmo, porodila se, ispada i tata, ispunili smo zahtev, nema više, sad tek dolazi ono naše. Šta ćemo dalje raditi, ti nećeš biti tu, jel? Znači, ne, dok kako uđe, kroči nogom, kako izađe, završi s vama, za sve to vreme treba uz nju da bude neko, ako ona želi i ako se osjeća ugrožena.
I nemojte zabranjivati mobilne telefone, nemojte zabranjivati to. To je zabrana mobilnog telefona je znak da se tu nešto dešava. Što se bojite da uslikate mene, recimo ja sam doktor, dolazim, ajmo ja nasmejana, vesela, slikaj me, imaj uspomenu, ja sam ti pomogla, lečila. Što se bojite mobilnih telefona, što se bojite snimanja, zato što znate da će vaše ponašanje ostaviti traga i da će biti zapisano za sva vremena. Eto, dok je zabranjena upotreba telefona, to znači da se tu nešto dešava. I nemojte mi samo reći da se bojite infekcije. Infekcije toliko ima u porodilištu i odnosno u bolnici celoj, da se prosto treba paziti kad ulazite u bolnicu više nego se paziti od onih ljudi koji ulaze u bolnicu. Ja mislim da ja moje ruke više perem nego one sestre u bolnici. Kad ti sestra priđe sa rukavicama koje nosi u džepu, a možda su joj te rukavice od preključe, zato što je onu kutiju koju je sledovala odnela kući, znači ona ima neke gumene rukavice i gde god dođe ona navlači. Šta je ona s njima radila, koliko je puta išla u WC i tako dalje, to nema veze. O toj infekciji ću vam pričati posebno. Znači, to je nešto što je vrlo važno i zahvatilo je, ajde da kažem, jako mnogo bolnica. Ja ne mogu reći sve jer nisam toliko pametna, ali od ljudi koji su sa mnom pričali kako su ostali bez bubrega, kako su ostali, šta je s kostima, šta je s operacijom kolena u Sremskoj Mitrici, šta je s operacijom kuka u Sremskoj Mitrici i tako dalje. Ironija je što je neko iz ministarstva ovih dana tražio od Sremske Mitrice da po odeljenjima napišu koliko su imali slučaja infekcije. I pazi, ortopedija napisala jedan slučaj. A ja znam još jedan danas i znam jedan što je umro od toga. Znači, ja lično znam dva. Znači, to nije tačno, oni se smeju kad su vidjeli da su napisali jedan, jedan drugom se smeju. Znači, apelujem na ljude iz ministarstva i ljude iz vrha da ne veruju tim izveštajima, nego da rade kontrole i to da rade kontrole onih ljudi koji će to uraditi objektivno i normalno, a ne oni njihovi pitaj mog brata lažova. Znači, nemojte jedan drugom, vi znate da lekar na lekara neće udarti nikad, taman da je, ne, da je oko pali. Znači, to je što se tiče muža i odluke. E, sad ima jedna tema o kojoj ja jako želim da pričam. Ja sada u zadnjih godina, ne znam koliko, ali u zadnjih godina nisam čula da se jedna žena porodila normalno. Šta znači normalno? Znači da joj nije izazvan porođaj i da je rodila na vreme. To je jedna opasna tema i opasan trend koji se dešava u Srbiji. Doktori odlučuju o datumu porođaja. Doktori zakazuju za petak u toliko sati dođi da te porodim. Doktori izazivaju porođaj. Ti izazvani porođaji su bili tema i meta vrlo pametnih i učenih ljudi. Ja imam jedan video snimak jednog starog lekara koji mnogo priča o tome. Ja bolje da se u to ne upuštam, da objasnim, jer ja nisam lekar, ali otprilike je rekao lepo čovek da stres i strah koji žena doživi u porodilištu izazivaju, podiže adrenalin u njoj. A adrenalin je suprotnost od hormona porođaja. Znači, antagonist. Ja to razumem da se oni potiru i da se oni jedu jedan drugog. Odnosno da adrenalin kad ti skoči, on sve pred sobom počisti. E, hormon koji ti je potreban da bi se porodila, taj prirodni hormon, ne može da se dođe do izražaja, da te otvori, da se porodiš, ako si u stresu, ako ti viču krmačo, ako te šamaraju, ako ti skaču na stomak. To se upravo desilo kod ove majke Marice. Znači, ona je bila stegnuta, nije mogla da se otvori, nije mogla da se porodi i doktor je guro, guro, va, na dete napred ne može, nazad ne može, ne da doktor. I onda u tom izazvanom događaju i tom guranju naravno da je detetu zgnječena glava.
Znači, zašto ne može žena se otvori, pričaju pametni ljudi, kažu da, da je porođaj prirodnim putem. Kada žena dolazi u porodilište, doktori znaju da se ona neće otvoriti prirodnim putem zato što će doživjeti stres, oni to znaju, pa unapred daju hormon za porođaj, daju tu indukciju i tako dalje, ostale lekove, tablete, sprejeve, injekcije ili pitaj Boga šta, i taj hormon veštački njoj daju da se ona otvori. Ona krene da se otvara, kako se ona krene da otvara, tako skače ponovo adrenalin zbog nekih događaja, strahova, napada i tako dalje. I tu se sve to blokira, ona ne može da se otvori. Ali ne mogu da razumem da oni ne daju ženi da ona dobije prirodno trudove i bolove. Zašto to izazivati? Zašto to izazivati? Kaže, u Mitrovici je carski rez, to je rekao doktor Mađić na televiziji, mislim da je spomenuo neku cifru od 40%, oko 40%. Znači, to bi bilo skoro svaka druga žena. Evo, ova koja je trebala nije dobila carski rez. Znači, carski rez dobije gospođe koje pljunu pare. Carski rez košta od 1000 do 1500 evra. Ko to ne plati, ide na guranje deteta. Marica nije dala za svoje dete ni dinar. Odnosno za svoje porođajne zadatke. Znači, ljudi, nemojte izazivati porođaj. Kako žene da dokaju toj pomami? Ja sam se porodila s drugim detetom pre vremena. S prvim sam se porodila na vreme zato što sam se porodila ranije. Znači, prvog sina sam rodila 72. godine, a 88. u Sremskoj Mitrovici sve je bilo drugačije. 72. godine je doktor rekao, kad dobiješ trudove, ali ne one prve, malo te zabolalo, pa trčiš kod lekara, nego kad dobiješ gušće trudove, dođi da te porodimo. Ja sam imala svekru, stariju ženu pored sebe i ona meni rekla, čekaj, nije to to. Ja kažem nešto, kao da me nešto boli. Nije to to, kad ti dobiješ to i vidjet ćemo mi to svi. I tako je bila opuštena, mirna žena, rodila 10 dece u životu. I kad sam ja dobila truda, ona je mene odvela, ja sam ušla u 3 sata posle podne do 8 uveče prirodnim putem sa 18 godina nepunih, rodila sam dete. I to dete od 4 kila. Kad sam drugi put bila trudna, došla sam kod lekara i rekla, nešto mi čudno, nemam bolove, nemam ništa. On kaže, aj ti u Mitrovicu. Za svaki slučaj, ja došla u Mitrovicu, oni rade carski rez kad mu vreme nije. 3 dana me tamo držali, to sam 100 puta pričala. Znači, treba sačekati, samo u slučaju da je na ultrazvuku da se vidi ili na nekom snimanju da se vidi da je plod ugrožen. Onda udrite carski rez. A nemojte mući skakati po stomaku i gurati dete. Kroz čega gurate kad žena nije otvorena? Kroz koju rupu će izaći? Kroz vašu ludu glavu? Znači, izazivanje porođaja u Srbiji treba da prestane. Znači, nemojte, pustite onu rečenicu, daj da te porodim pa da idem kući da se porodiš u mojoj smeni. Ma, maš me briga, idi kući, ne moraš se ni vratiti. Porodit ćete se kad vam bude vreme, jer ono što se u vama nalazi mora izaći. To je proces, prirodan proces. Porođaj nije bolest, nego je prirodan proces, znači dete će izaći ovako i nako, naravno, zato je bolnica tu u slučaju da se desi neka komplikacija. I kad ti to dete tako guraš, vučeš, čupaš, nogu isčašiš, kuk isčašiš, glavu zgnječiš, glavicu izobličiš od oni koje kakvi vakuma i koje čega, imala sam strahotu da čujem neki dan čovjek priča da je detetu mozak izašao na vakum. Zašto to, što čupate taj nezreo plod? Plod nije zreo. Nekada je bilo, kad se nisu izazivali porođaji, bilo je ovako, muž dovede ženu u porođaj, a babica kaže, sačekaj samo što se nije porodila. I on sačeka pred vratima 3, 5, 15 minuta, ispada dete. Zašto? Zato što je vreme da izađe, zato što je zrelo. Kako ćeš ti doći? Ponesi sve i dođi 3. septembra da te porodi. Pa što 3. septembra? Otkud ti znaš da će ona se poroditi? Te vaše matematike i ti vaši brojevi. Pustite to više jednom.
Tako da mislim da to izazivanje porođaja, da to mnogo i deci smeta, da se i deca rađaju, kaže taj naučnik, da koliko to sve deluje sad na dete, pa da ne kažem koje sve bolesti sada vidimo kod dece. Koje bolesti vidimo? Da li se neko bavi s tim? Otkud toliki autizam? Otkud toliki down? Otkud tolika iščašenja, otkud, da li neko to istražuje i ispituje. Znači, sve je krenulo od porođaja. Znači, da zaboravimo, na trenutak da zanemarimo njihovu krađu dece. Sledeće što želim da kažem, da se zabranjuje ponašanje tipa ti, šta se dereš ko krava, ili, da izvinete na izrazu, kad se jebala nisi se derala, sad se dereš. Znači, ne moraš da ćutiš, da čamiš i da plačeš, da zoveš u pomoć. Šta god kažeš, oni te ostave, odu tamo. Jednom kad sam se, sam čula od jedne ovde u Rumi, kažem, ja sporađam babce muc tortu. E, znači, i tu smo preživali. Ali, to više ne sme da se desi. Ženi mora da se odnosite i ophodite kao svetici. Ona je došla da rodi novi život. Zlo je što ti ginekolozi mahom nemaju odnos prema deci kakav treba. Setite se Leposavića, nema dece. Setite se Maksimovića, nema dece. Setite se ostalih, jedno. Jedva i to jedno su ispilili. Žena koja hoće da rađa, treba je pustiti da rađa, treba je nagraditi, treba je čuvati kao zlato. Drugo, u slučaju da doktor traži pare ili da doktor uzme pare, u slučaju odma da leti odatle i da izgubi licencu. Odma. Pazite sad, po našim zakonima, kad se daju pare doktoru, bilo kojem, ne ginekologu, bilo kojem, jednako je kriv i onaj što daje i onaj što uzima. I na taj način ovaj što daje mora da ćuti i da daje. Jer neće proći, neće imati carski rez, neće doći na red za operaciju, neće uraditi ništa. A u Srbiji glasi pravilo, ako hoćeš da budeš živ i da iskoristiš lekare, da ti pomognu, moraš da gurneš u džep. Znači da gurneš u džep. To je čak i država donela zakon, 499 evra nije mito. Znači imaš pravo u komadu da mu daš 499 evra, do 500 nije mito, preko 500 je mito. Ali ne kaže u zakonu da moraš samo jednom da mu daš, možeš da mu daš svaki sat vremena ili svaki drugi dan. A da ne kažem ono što niko ne vidi, jel? U slučaju da dete, ne daj Bože, umre. Dete mora da se da roditeljima na sahranjivanje. Nema razgovora. Nema pitanja. Hoćete uzeti dete, nećete uzeti dete. Aj, potpiši da nećeš. Šta će vama to dete? Znači, skoro sam imala slučaj iz Niša, u Beogradu, ženu poludrogiranu, pazi, em te muče tu 2-3 dana, em te natežu, rastežu, koje čim, em ti skaču po stomaku, em se rodi mrtvo, pitaj Boga iz kojih razloga, i onda na kraju, aj, potpiš da neš dete, potpiš da neš dete. A ona, pod sedativima, pod inekcijama, pod lekovima, ona nema pojma šta potpisa. Ona želi što pre, da to sve prođe kao jedna jako, jako težak događaj i ona se nalazi u posebnom stanju. Kakve vajde od njenog potpisa i od njenog razuma? Kakve vajde? Znači, nema šanse da se toj ženi priđe po bilo kakav potpis da ona odlučuje. Ne čak ni muž. Šta muž zna tek o svemu tome? Nema potpisivanja, imate leš, preuzmite ga. Umrla ti svekrva, preuzmi je. Umro ti tata u bolnici, preuzmi ga. Umrlo ti dete u bolnici, preuzmi ga. Zašto ste uzeli vi bolnicu na sebe
to, a to ne piše nigde u zakonu, nego o zakonu piše ako neće majka, pa onda oni kažu one neće. Ko kaže da neće, ja hoću, niste mi dali. Znači, nije tačno da neće, a i da neće, to neće ste iskukali. Iskukali ste od žene drogirane, koji su drogirali. Znači, obavezno dati roditeljima leš, neka ih sahrane, neka rade DNK, neka rade s njim šta hoće. Sledeće, iz svih porodilišta izbaciti zamrzivače. Znači, one čuvene zamrzivače u kojima oni čuvaju mrtve bebe. Znači, izbaciti zamrzivače. I one čuvene zamrzivače koje su roditelji nalazili po Kraljevu, po Beogradu, kažu da ih imaju u Sremskoj Mitrovici, svako porodilište ima dubinski sandučar koji služi za kuhinju, za duboko zamrzavanje mesa. Taj dubinski nije planiran za bolnice. Bolnica ima svoje, mi kažemo, hladnjače, oni to drugčije zovu. To su oni ormari ili one ladle gde se čuvaju leše. I te ladle nisu na minus 10, 20, nego na neka 2, 3, 1, na 2, 3. Neš smrznu tog čovjeka sahranjivati. Aman ljudi, pa zar se ne bojite Boga? Znači, nema u tim hladnjačama minusa, ali bebe su u dubinskom zamrzivaču. Ja sam puno puta o tome pričala, šta će vam, što čuvate na dubinsko. Ima da nose roditelji, nosi, ako je danas bila nesreća, rodilo se mrtvo, dete ide na obdukciju, završena obdukcija, preuzima i to i sve to u nekom roku. Ne može dete da se upiše u matične knjige umrlih, a rok je 3 dana od smrti, 3 dana od smrti. Ne može da se upiše u matične knjige umrlih dok ne bude, ne može da se sahrani dok ne bude upisan u matične knjige. Ne može da se sahrani. Znači, treba uraditi sve što treba. Upisati dete, uraditi obdukciju, dati roditeljima obdukciju i sahraniti dete. Kao i svaku osobu koja umre u bolnici. Tako rade sa svakom osobom. Zašto se bebe daju popreku? U Sremskoj Mitrovici dete daju privatnom preduzeću koje ima ugovor sa bolnicom i u ugovoru piše bebe sahranjujemo gratis. Pa za nije, zašto bi neko gratis sahranio bebe? Bebe sahranjuje gratis. 7. tačka ugovora privatnika sa bolnicom Sremska Mitrovica, s kojim ja imam sud utoraka. Idemo dalje. Znači, izbaciti zamrzivače. Sledeće, od terapije i lekova u bolnici, od onih čuvenih tabletica, znate kako ide terapija u Mitrovici, verovatno i u drugima. Pružiš ruku i ona ti nešto stavi tu. I ti ap i vode. Pružiš ruku, ona ti stavi. Ti ne znaš šta piješ, zašto piješ, šta je unutri. Kad ulazi unutra u sobu i nosi ovako nekciju uvis i kaže, recimo, ko je Ana Pejić? Ja kažem ja. Ona kaže, spremi se, brr, nekcija, šta sam dobila? Rekao doktor, ohrane se i onda. Niti znaš šta te obijaš od inekcije, niti znaš šta imaš od tableta, niti znaš šta tebi rade u bolnici. Javila se juče, prekjuče, jedna žena hoće da svedoči sa jednim lekarom u Mitrovici. Ja ga, kaže, zaustavim na hodniku i pitam šta je sa mnom, što mi dajete to. Kaže on, sad najbolje tebi ću da objašnjavam. I okrene se i ode. E, vidite, dragi moji, te bensedine, te sedative i te injekcije za smirenje, to ne smete da date dok ne pitate ženu i dok je ne obavestite hoćeš ti to ili nećeš ti to. Dalje, te iste injekcije u 1 mililitru, znači manja doza, ne smete davati bebama, a dajete. Znači, ne smete davati bebama. O tom jednom drugom prilikom i to opširno. Sledeće što treba promenuti u porodilištima Srbije, a to je ako beba treba da ide u neku drugu ustanovu, neku neonatologiju,
Mada sada sva porodilišta skoro imaju neonatologa ili pedijatra, ali ako mora dete da ide, kud ide dete, tud ide i majka. Institut za majku i dete u Novom Beogradu, gde stižu bebe iz Bosne u prošlom periodu, ne znam kako je sad, gde radi osoblje većinom iz Bosne, gde je po defoltu bivše Jugoslavije nestajala deca iz Bosne u Institutu za majku i dete. Jedni od njih koji su dobili dete su bili kod nas u centru, ostavili dokumenta, dete je u Nemačkoj. I ti institut se zove za majku i dete. Znači, dete i majka idu zajedno. Neonatologija. Neonatologija ima krevete za majku. Ima krevete za majku. Imamo slučaj gde je na neonatologiju primljena žena koja nije majka, nego će ga tek kroz godinu dana usvojiti. Dobila je 2 meseca uputu da leži na odeljenju, da štrika, pošto ne može da doji, jel tako, i da čeka da to bebče preživi i da ga ona nosi kući i usvoji. Ona je mogla biti tu, a majka koja je iz Valjeva poslala svoje dete na neonatologiju nije smela da uđe ni da ga ovako pipne. Na neonatologiji je bilo žena koje nisu rodile. O tom potom. Znači, kud dete, tu i majka. Ovo sad savet za majke. Ne dajte da vam nose decu. Ne dajte. Vrištite, zovite u pomoć, lupajte, razbijajte, ne dajte, zovite muževe, stričeve, zovite novinare, zovite nas, ne dajte da vas rastave od deteta. Niste vi to rodili njima, nego sebi. Ako je nešto lakše, idite kući, tražite privatnog pedijatra i privatnog neonatologa, svi će oni doći kući. Neka ga leči u njegovom krevetiću. A ako je za neke inkubatore i neke veće stvari, onda s njim u isti auto, u isti auto. Imamo mi slučaj gde su hitna kola iz Sremske Mitrovice svratila u Inđiju da uzmu pa buduću papirnatu mamu, pa produžili za neonatologiju. Znači, u ista kola gde ulazi dete, ulazite i vi. Ja sam danas mislila toliko da vam pričam. Naravno, neću da vam pričam druge stvari. Mnogo toga ima. Ali ovo je nešto osnovno mi što bi trebalo promenuti. Vučić je juče kada je primio, ajde da kažem predsednik, lepše je i kulturnije i on jeste predsednik. On je juče primio, odnosno preključe, majku deteta koje je umrlo na porođaju, odnosno zgnječeno na porođaju. On nijednog momenta nije rekao ja sam tu da on više to ne radi, ja sam tu da on više ne dobije licencu. Pozvao sam ti da ti obećam da taj više nijednu ženu neće upropastiti pošto se javljaju žene. Ja sam tu da vodim računa da sud njega osudi, da pazi pravosuđe, ja sam tu da vam kažem da morate da radite onako kako treba. Ne, on je njoj rekao, mladi ste, bit će još dece. Ali, rekao je juče da će, ne znam, 50, čini se 57, ja ne mogu od muke to da gledam, porodilišta biti renovirano. Šta znači renovirano? Okrečeno, klozet, oriban, nove pločice, vrata, stolarija, PVC, neće više biti drvena. Vi mislite da je to dovoljno za promenu koju mi tražimo? Ne, dobra su i ova vrata, dobro je i ovo sve. Ne valjaju odnosi unutri i ne valjaju javašluk. Ostavljeno im je da radi šta hoće. Nema niko da ih kontroliše. Zašto? Zato što je načelnik, direktor, uvijek politička ličnost. I još nešto da vam kažem. Onu mantru da nema lekara u Srbiji, tu mantru nemojte više puštati, zato što su vam lekari otišli u političare. Imate u svim partijama nosioci ili oni glavni napred, pa imate, evo ga doktor Nestorović, evo ga doktor jedan, doktor drugi, doktori odošli u političare.
Zar direktor bolnice Sremska Mitrovica mora biti doktor? Ne mora. Direktor bolnice može da bude i pravnik i ekonomista, a doktor treba da bude doktor, a ne da bude direktor bolnice. Zašto su direktori bolnice doktori? Ne treba da budu doktori uopšte. Ja znam period kad je na Banjici direktor bio pravnik i to bila dobra ekipa i dobra bolnica u tom periodu. U tom periodu bila vrsna bolnica. Ne znam sada kakva je. Znači, ne mora direktor da bude doktor. Zašto doktor ne leči? Doktor je učio školu da leči, a ne da potpisuje putne naloge i da odlučuje o rasporedu radnih mesta i sistematizaciju. Drž se onog što si učio. Za ovo nisi učio. Nisi učio da budeš direktor. Ne znaš ti ništa o direktoru, o žiro računima, bankama, parama, finansiranju, kreditima i ostalo. Ali oni naravno mogu sve. Kad se doktor pojavi, svi padaju na teme. Doktori bogovi. Znači, vratite lekare da leče, a one ljude koji su učili školu za to, politikologe i ostale, pustite u politiku. One koji su učili za financije, pustite ekonomiste, a nemojte se petljati u tuđe profesije. Vama je u društvu u kom živimo doktor Kvisko. Gde god vam fali, gurnite njega. Ne može, nije on kvisko, on nažalost ne zna da radi ni ono što je učio. Pogotovo ako mu tata profesor. Ma od te diplome nema ništa, bežte od lekara čiji su roditelji lekari. Bežte, ta je popreko završio. I po Hipokratovoj zakletvi tamo i piše uči moje dete kao što sam ja učio tebe. Znači moje dete ne sme da padne, ja sam profesor. Moje dete ne sme da padne. Ja sam pokušala danas na neki način da vam predočim koliki su to problemi i kakvi su. To su problemi rešivi. Tu jedan dobar direktor, ali problem je što su direktori šefovi korumpirani, oni su potekli iz te sredine. Kako ti da narediš nekom kad si ti to radio? Kako ti da iskoreniš to kad si ti to radio? Znači, sva nada ovog društva je u mladima, mladim lekarima, mladim ljudima i onda postoji još jedan trend apropo toga što smo mi zakočeni u tom razvoju, a taj trend se dešava na univerzitetu, odnosno na fakultetu. Sad već mogu reći na svim fakultetima, a ne samo na medicinskom. A to je da deca odlaze odma po završenom fakultetu uz pomoć svojih profesora. Oni im daju te veze i te kontakte sa ljudima napolju. Još to ide ovako. Počinju oni da rade kao studenti u nekim institutima od fakulteta ili u nekim organizacijama tipa ovim, recimo znam konkretno za ove što se bave kompjuterima. Oni još dok su studenti, njima profa da neki poslić, pa oni od tog poslića će dobiti 100, 200, 300, 500 evrića, njima dosta za studentske dane. Pa kad završe, oni odoše kod onih za koje su radile. U međuvremenu profesor uzeo dobru proviziju. Ja sam imala priliku u životu da vidim kako to izgleda. Studenti koji su radili programe za ugostiteljstvo ili za pabove i klubove, ti isti programi su prodavani tamo. Ja bila na prijemu sa nekim ljudima koji su otvarali neki veliki pab i kažu kupljen je program u Novom Sadu na fakultetu. Plaćen 20, mislim i 5.000 maraka. Ovi evra. 25.000 evra, već su bili evri. Kad sam se vratila kući ovako, onako, saznam da je jedan od tim, u timu koji je radio taj program bio od mojih prijatelja sin, koji je studirao na tom fakultetu. Znači, on je tada dobio 500 evra za taj program, da ga je on radio. Znači, profesori ostvaruju kontakt svojim budućim studentima i da li oni tamo od njih napolju neke vajde imaju ili nemaju, ja to ne znam. Ali ona rečenica, džabe ja vas učim u Srbiji, za vas leba nema, idite napolje, napolju, ima leba. Profesor koji to govori ne treba da bude profesor.
Ne, profesor u Srbiji, neka bude u Tunguziji, ovde ne. Ako ti tako mlade ljude usmeravaš, e, zato nama Metuzalemi vladaju, zato vladaju po bolnicama uigrane ekipe i po porodilištima i tako dalje. I kad se pojavi neko nov, drugačiji, pa reši samostalno neku borbu tipa ja i tako dalje, e, teš bit lekar u Pržagrcima. Nećeš dobiti bolnicu, specijalizaciju nećeš dobiti i nećeš biti direktor bolnice nikad. Neš bit ni načelnik. Eto, toliko od mene, to je stanje u zdravstvu. Ja da sam vlast u ovoj zemlji, ja bi ovaj video preslušala, pa bar neki deo razumela i uzela. Ovo je ono što vi treba da radite s ove strane duge, vi stvari vidite s one strane, kad se vi pojavite, tu sve ide. Ja se sjećam, moram to još da vam kažem, kad je Tito obilazio fabriku 27. oktobar u Novom Sadu, mi smo u Rumi imali veliku fabriku 27. oktobar. To je bila jedna velika firma koja je imala eto te ispostave. Ja često puta kažem da nije bilo rata i da nije bilo raspada koje kakvi, ta bi fabrika u Rumi već uveliko pravila automobile. Ali je došlo do kraja i sve se raspalo. Toliko je to bila dobra ekipa, dobro radili, dobro zarađivali i tako dalje. I sad Tito ide da obiđe 27. oktobar, no sad obuko radnički mantilono u duhu njegovom sa... I ono sve zategnuto, namešteno, sve cakće, takće, takće, takće. I prođe, da, ne znam, lupiću mesec, dva dana, propade fabrike koje da je nikad nije bilo, a taj put je bila najbolja na svetu. Znači, to šminkanje i prikazivanje ovima gore. Znači, ovi gore su izgubili spoj sa ovima dole. Tu fali jedna podvezica. Znate, jer vi kad uzmete čoveka i odvedete ga gore, on zaboravi i mamu i tatu i rodno selo i sve. Njemu udari lister odelo u glavu, njemu udari malo kokain, vode ga braća noću u noćni klub da radi ono što nije nikad mogo, nije stigo, nije imao novaca, ni ga niko teo. Sad odjednom dobiješ sve, ma pusti, zaboravi. Šta se petljaš s tim? Pa ko to može? To može, eto, samo neko ko je, kaže, bezinteresni patriotizam. Patriotizam u koga nemaš interes, ali imaš, nažalost, i štetu. Znači, ovo što ja radim, to je to. Hvala vam na pažnji.